Naš gost ovoga jutra, onako sa velikim zadovoljstvom ga možemo najaviti, proslavljeni teniser, gospodin Janko Tipsarević. Janko, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. Evo, prvo, u Beogradu je bio Steve Wozniak, jedan od osnivača Apple zajedno sa Steve Jobsom, čovjek kompjuterski genije, i predsjednik Vučić je rekao da si ti, bio si i član delegacije, ali sa srpske strane, i da si ti inicirao taj susret. Kako si ti upoznao Steve Wozniak? Zajednički prijatelj iz Nemačke, Sebastian Buller, je privatno jako dobar sa porodicom Wozniak. I pre nekih 6 meseci počela je priča... Kako se čita to? Steve Wozniak, ako na našem. Wozniak, a ne, mi ga govorimo Steve Wozniak, Wozniak. Da. Svi znamo ko je. Cela priča je počela da Stivu se jako dopala Srbija u smislu u kom pravcu ide. Ja jesam igrao mali deo i ulogu da Stiv dođe, ali da se razumemo da Srbija ne ide ovim putem i da nije gde trenutno jeste, čisto sumnjam da bi i na moj nagovor i molbu da bi on došao. Tako da počela je cela priča kako bi on preliminarno voleo da poseti Srbiju i da dođe u ovaj deo sveta. On je obilazio prestonice na Dunavu, nešto. Jest, jest. Putovao niz Dunav, to je njemu bilo zanimljivo. Jest, da. U Srbiju, odnosno u Beogradu, nikad nije bio, ali mislim da je došao i u pravo vreme. Da je došao možda pre 15 godina, mislim da to baš ne bi bilo... Ne bi bila slika koja bi bila reprezentativna. On je veliki intelektualac, čovjek zna sve šta se dešava i mjesto Srbije. Kad si kontaktirao ga, je on znao kako izgleda Beograd, Srbija, da se promenila Srbija? Pa ovo što si rekao, veliki intelektualac, on je znao o Srbiji mnogo više nego što sam ja pretpostavljao da on zna. Počeo je da uči srpski, mislim, pravi... Kako se zaljubio u Srbiju? Šta je bio rad? Meni... Ja mislim da on je inženjer po prirodi, ali zaista u njegovoj prirodi on je edukator. On kad vidi da se bilo šta transformiše i ide na bolje, ja verujem da je to jedan od glavnih, ako ne glavni razlog zašto je on došao. I onda smo se i upoznali i videli, i kad se sve to završilo, on je još više bio iznenađen gde je Srbija, kojim putem ide, i bukvalno jedva čeka ponovo da dođe na proleće. Šta mu se svidjao u Srbiji? Evo, on zajedno sa suprugom, on je izrazio spremnost da postane Srbin. On je rekao da je on sad Srbin i da ćemo tako jednog velikog čoveka imati u važnim centrima i moći i novih tehnologija. On je čovjek najavio i da će neke univerzitete i novo obrazovanje trasirati u Srbiji. Predsjednik Vučić će malo više pričati o tome koji su planovi sa Steve Wozniakom. Ja ne bih da odajem to sada, ali odgovor na pitanje šta mu se najviše dopalo kod Srbije su ljudi i put gde ide Srbija. On kad vidi da nešto iz uslovno rečeno ničega se transformiše i postaje nešto, on želi da bude deo toga. A pogotovo kada su u pitanju mladi, on, kao što sam rekao, po prirodi je edukator. I mislim da je, pričali su o tome da je nekoliko godina kada je izašao iz Apple-a radio totalno inkognito, što se kaže, kao profesor i učio mlade o, ne znam, teku i svemu ostalom, tako da mislim da te promene ga najviše želi da bude deo toga. Čemu se najviše sviđa? Gde si ga vodio u Srbiji? Ja sam... On je čovjek došao ranije. 3 dana. Pre ovog susreta? 4 dana pre ovog susreta. Čudno je... Ja nisam bio tu. Ja sam bio u Rusiji poslom i radio nešto drugo. Ali 10 puta sam ga pitao, daj nešto. Ajde negde da ideš nešto da vidiš. On... Nije hteo. Mislim da je otišao jednom do Beograda na vodi i sa suprugom prošetali se Dunavom i jednostavno je čekao zakazane sastanke. Tako da nije hteo nešto mnogo da ide. A si ga vodio u neki restoran? Nije bio tu čovek. Nisam bio tu.
znači u momentima kad je on došao, a kad smo imali sastanke ta dva dana, ovaj, to je bilo onako intenzivno, od rana jutra. Ovdje je sastanak Siniša Mali u to, bivši geozavod, najopša zgrada u Beogradu, trgovinska komora. Je tu ima restoran, jeste išli u taj restoran? Mi smo tu na ručku sa, to je divan restoran. Sa Sinišom i sa predsjednikom. Siniša mu je pokazao kako makete, evo, Beogradno vodi. Prvi dan je Siniša iznao plan EXPA koji se gospodinu Vožnjaku pogotovo ovaj, dopao. Posle Siniša smo se videli sa premijerom koja je jako puno izrazila želju da sarađujemo sa Stivom u oblasti biotech. On je čovjek vizionar, čovjek jedan od ključnih ljudi u Apple sa Jobsom. Ima u onom filmu gde se govori o tom njihovom odnosu. On je upravo čovjek koji je napravio, evo ovde imamo i kao dečko za 6 godina pravio radio prijemnik, bio radio operater, neke tranzistore radio sa 10 godina. On je čovjek definitivno inovator i ovo ću sad reći na najpozitivniji mogući način, čudak. U smislu, znate kad vidite genija, pa je onako malo drugačiji. Nama, običnim ljudima, je to malo i nerazumljivo. Ne možda shvatimo ko su ti ljudi. Da. Oni su iz nekog drugog sveta. Totalno, neću da kažem totalno, ali jednim delom drugačiji od ostalih i kad komunicira, i kad priča, i stvari koje ga zanimaju, on čovjek ima 72-3 godine. On i dalje želi da edukuje, da uči, da pomaže ljudima, u ovom slučaju nacijama kao Srbiji. Ja toliko sam srećan što sam uspeo da budem jedan deo priče da on dođe u Srbiju. Ali evo ovih dana si ti učio tenis Bill Gatesa. Dobio se informaciju. On baš se i ne snalazi u tenisu, ali voli da igra tenis. On i njegova nova partnerka su zajedno s tobom. Gde ste igrali tenis? U Los Angelesu. Pre nekih to je bilo dogovoreno na proleće sa prijateljem jednim mojim iz Amerike, gde jednom godišnje blizu Los Angelesa, između Indian Wellsa, gde se igra Master serija i Los Angeles, organizuje se kao neki ni humanitarni turnir, nego skupe se Bill i njegovih 20-ak drugara i tako 2-3 dana, 4 dana se igra tenis i priča se o svemu. Zaista fenomenalno iskustvo gde sam radio sa njim. On je isto, opet kažem, na pozitivnu stranu čudak. Vidi se da je inovator, da je genije, da je u nekom svom... To su vođe tehnološke revolucije. Novog nešto, sveta, da, neke budućnosti. Ljudi iz budućnosti za nas, obične ljude. Da. Fenomenalno je bilo da oni čak su i organizovali tamo svakog popodneva na ručku kao neki mini TED Talk. Da je neko od njih, između ostalog, naravno ne stavljam sebe na taj nivo, ali jedan dan su i mene stavili na sredinu svega, gde smo pričali o svemu i odgovarali na pitanje iz publike. Moja tema je naravno bilo svetski tenis, kuda ide svetski tenis kada se povuku ili kad su se povukli Roger, Serena, Nadal, Novak za jedno 7-8 godina i tako. Ali zaista jedno nezaboravno iskustvo. Vidjet ćemo možda i oni posjeti Srbiju za koji baš. Ali moram da vas pitam, kakav je osjećaj kada znamo da tamo nekoj Americi, Srbija, neka mala Srbija i sad oni pitaju nekog tenisera, nekog sportistu o budućnosti sporta, nekoga iz Srbije. Dakle, to je nekako ono što mi stalno govorimo i što između ostalog i Novak Đoković stalno promoviše i vi sa njim i kroz vašu karijeru i danas, iako više niste aktivni u samim takmičenjima, ali jeste negde naš ambasador širom sveta i dan danas i to ćete vjerovatno i ostati kao i svi oni koji su se proslavili i napravili ime u tom sportu. Kakav je osjećaj kada oni pitaju vas za neko mišljenje i to negde predstavlja neku sliku Srbije? Ja sam bio onako starstruck. Znači, kad sam jednostavno i video bila po prvi put neko, mislim, prvi kompjuter u životu koji sam imao, njega sam gledao i slušao njegove govore i sve ostalo. Nakon nekih 10 minuta sam se malo opustio i onda je sve išlo svojim tokom. Mislim da je to jedna fenomenalna privilegija, jedna sreća, jedan splet okolnosti koji se desio da budem u prilici
ne da promovišem sebe. Ja tamo zaista nisam išao da ja pričam priče kako sam ja igrao dobar tenis pre 10 godina ili pre 10 kilograma ili kako god već hoće, nego sam išao da promovišem. Evo, ljudi ovde ne znaju da ti si 2 godine bio u samom vrhu među prvih 10, 8, 9, 10 igrao si i na završenim turnirima, onda si imao nesrećnu povredu i više nisi mogao da se vratiš u taj vrhunski tenis. Ali oni razgovaraju, ti veliki ljudi, i o politici. Jeste pitali za Srbiju? Zna Gates gde je Srbija? Da. Vide oni sve. Mi nekad mislimo da su oni kao toliko veliki da, ih da oni kao ne znaju gde je Srbija. Ali isto poput Vožnjaka, slično i sa gospodinom Gatesom, oni znaju mnogo više nego što mi mislimo. Svetske ljudi, da. Oni znaju. Evo, prema što smo ušli, rekao si da ih najviše interesuje ta transformacija Srbije, koja je bila na stubu srama. Evo, tvoja karijera se poklapa i sa tim godinama kad se čekalo za vizu pred ambasadama. Su bile ponižavajuće godine i kao mlad dečko čitao si sve najgore o Srbiji i sad je došlo neko drugo doba gde oni vide tu transformaciju Srbije i tehnološku i političku i na sve načine. 100%. Zašto sam rekao da sam privilegovan i da sam donekle imao sreće što sam uopšte bio u prilici da dovedem Vožnjaka ili da treniram Bill Gatesa? Ja kažem, nije to slučaj, nije to samo zato što je Janko imao dobar vekend. Moje verovanje je da oni sve to vide i da tu nema neka skrivena agenda, jer postojali su ljudi koji su vaučovali za mene da kažu on je dobar momak sa normalnim vrednostima, s normalnom porodicom, ali upravo kažem, jedan deo transformacije Srbije iz vremena pre 15 godina ili što ste lepo rekli, u poklapanju sa mojom karijerom, ja sam video transformaciju i čekanje za vize i kako nas gledaju u inostranstvu i kako kad se spomene i Srbija i meta i target i sve loše što je bilo, kako smo uspeli uz pravo vođstvo pravih ljudi da dođemo ovde gde smo sada. I to je jedan od, ako ne i glavni razlog zašto sam ja odlučio da budem. Evo, tebe najviše zanimalo da li je moguće da predsjednik Aleksandar Vučić toliko radi i da ustaje rano i da i ti si se vratio sa nekog dalekog putovanja i negde u Istanbul si okrenuo predsjednika Vučića negde pola pet u četiri, čisto si ovako hteo da vidiš da li je budar. Dva glavna razloga zašto sam se priključio, neću da kažem politici, ali zašto sam pružio svoju podršku predsjedniku Vučiću, dva su razloga. Prvi je, ja i kao bivši teniser i odmah posle svoje karijere, jako puno verujem u rad. Ustajanje isto, 5-6 ujutru svaki dan, posao, 100%. Verujem da kad se tako namesti život uz prave vrednosti, lepe stvari se dešavaju tebi i ljudima oko tebe. I prva stvar što me privukla svemu ovome, ovo nije sad, kao desilo se pre nedelju dana, to ja idem po kući i pričam 2 godine o tome, da li je moguće da ovaj čovjek ovoliko radi. Znaš, možda bi se neki ljudi, a to se videlo ranije, u njegovim pozicijama, nevezano što je ovo turbulentno geografsko područje i sve, malo opustili. Ne. To je pun gas, 300 na sat, 365 dana u godini. I, apropo anegdote što ste rekli, iz Bangkoka sam se vraćao, neko ludačko vreme preko Istanbula, ja sam teo to baš da proverim. Da proviš da li je to Aleksandar Vučić muda. Znate kako ide priče, svašta se priča. U 4.30 sam poslao poruku da pitam za nešto, kad, šta, gde. U 4.35, utorak, sreda, sam dobio odgovor i ovo nije sad kao predizborna kampanja. Ne, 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 ovo je nešto to totalno nevezano za izbore, da, nevezano za kampanju. Da, totalno nema veze ni sa čim, sa izborima, s protestima, s bilo čim. U 4.35 sam odmah dobio odgovor. A druga stvar je šta on i naravno njegovi najbliži saradnici
uradiše od Srbije. Da kažem, ja sam bio taj u vreme mraka ove zemlje, gde sam trenirao i radio i bio u Srbiji i odavde putovao, igrao turnire u inostranstvu i iz prvog reda video šta se nama ta dešava i kako se transformišemo u odnosu kako nas gledaju u svetu. Dve godine po kući ja idem i pričam o tome, ali znate kako, uvijek sam imao tu sumnju da li sport i politika, da li se to meša. Da li se mešati u to? Da, nisam bio siguran. I iskreno, supruga Biljana mi u jednom trenutku rekla, pa ajde, pa ti si barem uvijek bio neko koji nešto što kaže, to uradi. Ili nemoj da kažeš, ili nemoj da uradiš. I onda se sve to tako namestilo da... Ne, prepoznao si nešto što je karakterično za tvoj teniski opus, da si vredan čovjek bio, za tebe se govorilo da treniraš, da si izgaraš i na terenu. I to ti se prepoznao si i kod Vučića tako nešto. Jedino mi je krivo što nisam ranije. I to sam mu rekao na našem prvom telefonskom pozivu. Jer je sve nekako ispalo... Ja sad kao ulazim i nešto pomažem kad kao treba podrška. Ne treba njemu. Hoću da vas pitam, vaša inicijativa bila? Vi ste poželjali da nešto učinite, da budete deo te mašinerije 100%. I te promene Srbije na bolje i vi ste se prvi... Da i ti doprineseš toj promeni. SNS kao stranka nikada, evo ja sam, ne znam koliko sam član, možda 6, 7, 8 meseci, nikada ni u jednom trenutku mene nije terala da radim bilo šta što ja neću. Što mi se jako dopalo od samog početka. Glavni razlog zašto sam ja ovde je ne zato što nekom činim uslugu, nego zato što mi se sviđa kakav posao vas dvoje radite. Ja mislim da je to najbolji i najprirodniji način. Tako da, od samog početka nikada nije bilo ja ti sad ovo moraš, ono moraš i tako dalje, nego sve 100%. Kako gledaš, evo, krenuli su napadi na tebe, uvek su te vole, evo, bili su napadi na Steva Vožnjaka da on to radi za pare, evo, čovjek milijarder i kaže da dali su mu 100.000 evra, dolara, ne znam čega. Mnogo je zavidljivaca ovde. Oni ne mogu da shvate da se ti čovjek obezbeđe, da možda živiš bilo gde i ti si za razliku od drugih uvek trenirao i žive u Beogradu. Ja ne vidim, svi mi donekle je svima nama stalo šta drugi misle o nama. Kogod kaže da je suprotno, mislim da nije u pravu. Nekima više, nekima manje. Ja na sreću spadam u ovu kategoriju da mi mnogo manje, ili ne kažem uopšte, mi nije bitno. A razlog je veoma jednostavan. Na mojim društvenim mrežama ja kad kačim stvari i stavljam na Instagram ili Facebook ili šta god, stavljam stvari iz privatnog života i poslovnih uspeha. Gde kad se okači taka neka stvar, ja dobijem 2,5 komentara. Od čega je jedan od moje žene. Tako da je 1,5. Taj je kritički. Taj je kritički, taj nije dobar. Da. I onda odjednom kad se ovo dešava... Sad si postao atraktivan. Sad sam postao atraktivan, ima dosta i pozitivnih, ali ima i negativnih. Pitanje, šta im smeta? Pitanje je da li dotiču... Jer recimo dotiču, tebi to ne treba. Da li dotiču negativni komentari? Ja uvek kažem, ako nisi bio šmeker da me pohvališ kad sam uradio nešto dobro u privatnom životu, otvorio akademiju u Španiji, otvorio Four Seasons hotel u Atini i tako dalje, onda tvoj komentar negativan da sam ovakav ili onakav mene ne dotiče ni malo. Da sam ja na otvaranje akademije u Kini, to bio 1000 komentara. Bravo kralju, svaka čas, super radiš, reprezentuješ Srbiju na pravi način. A onda za druge neke stvari dobio opet 1000 negativnih, pa onda da kažem, ok, ne. Za pozitivan komentar niko, kažem, 3. Jedan je zubrnje koji je kritički. Ovih ostalih 500 ili 1000, ako su negativnih, mene lično uopšte ne dotiču. Čak u početku sam kao mislio da li treba brisati komentar. Ne. Sve stoji, sve je tu da svi vide. A što se tiče tih ljudi, evo, šta ste rekli, Steve Vožnjak milijarder, čovek odlučio da dođe u Srbiju i da podrži Srbiju na putu za Expo i da bude deo rasta srpske edukacije mladih.
200 komentara, ti si ovakav, ti si onakav. Što ste, vi ste ga potplatili, on je se ne isplaćen. A mogu da vas pitam nešto, koji je vaš cilj? Šta ste vi želeli da postignete, da prinesete? Jer zaista, kada pogledamo svakodnevnu politiku koja je vrlo, kako bih rekla, štura i prljava i interesna i pojedinačna i lična. Turbulentna. Hajde tako kažemo. I često je valjanje po blatu. Da, apsolutno. I neko ko možda suštinski ne prati tako mnogo dubiozni, mnogo na višem nivou sutra, šta sutra, gde će Srbija biti za 10, 15, 30, 100 godina. Je li imate potrebu nekome da predstavite šta Srbija jeste danas, šta je nekada bila, šta ona može biti? Da li na taj način doprinosite da kažete, evo ja sam neko ko je na svojoj koži osjetio i jedno i drugo i treće i nadam se nečemu četvrtom. I koliko četvrtom se Srbija promenila? Šta je ono što je, da kažemo, vaša zona uticaja prosto na novo društvo? U svakom momentu kad god mogu. Znači, ja mislim da imao sam relativno uspešnu karijeru, sada se bavim nekim drugim poslom, iako sam ostao u sportu i u tenisu, ali odgovor na vaše pitanje, kad god i gde god mogu, da li je to, evo sada u Rusiji sam bio, Gazprom je organizovao veliki egzibicioni turnir, moj govor je bio vezan za mir, čak pričao sam o tenisu naravno, ali bio je vezan za mir jer sam na svojoj koži osetio dva sve rata. Nemire. I onda znam, iako sam imao fenomenalno detinjstvo zbog mojih roditelja, ja znam šta taj rat radi i neću sad da se pravim da sam neki veliki političar, pošto nisam, ali najosnovnije znam šta radi za tu decu koja igraju tenis. Ja znam koliko je to teško u tim momentima da neko otputuje na turnir. Tako da, promocija Srbije, a opet kažem, privilegovan sam da nekako se desi da sam u poslednjih dve godine, pogotovo u društvu uticajnijih ljudi, ovo će se malo bez veze zvučati, ali glavna agenda mi je da predstavim Srbiju gde je sada i gde ide. Pa Bože, ljudi, dobili smo Expo. Ispred Amerike... Ovde napadaju. Šta će nam Expo, kaže? Ljudi, mi smo dobili Expo Amerika, Amerike i Španije. Pa da li je to moguće? Pa, i onda kao, koji su to ljudi? Pa kako koji su to ljudi? Mislim, o tome, po meni, treba se spomenuti, ali, okej, ti pljuješ zato što smo dobili Expo ili zato što je Steve Wozniak došao da posti Srbiju. Bože, Gospod. Janko, da vam kažem, vi ste rekli negde u jednom trenutku da inače volite ovaj naš jutarnji program, ali da bismo Marić i ja bili u elementu, morate češće da dolazite. Jer ovako, da, prvo je bilo ovako oficijalno upoznavanje i drago nam je što ste bili naš gost, ali da bi Marić briljirao, morate malo češće dolaziti. Nadam se da će se to delo dogoditi. Dogovoreno, imate moju reč. Hvala vam najlepše. Hvala. Mi nastavljamo dalje.